svima, ja sam Milica Milosavljević, a vi pratite emisiju Partizon. Kao što smo i obećali, uvek se nalazimo na dešavanjima koje su svuda oko nas. Emisija Partizon svake srede samo za vas na kanalu televizije 012. Vidimo se! I just wanna party. Mama, yo paso de todo. Požarevcu i za požarevačku publiku. A šta ti misliš? Da pitam ja te. Pa ja mislim da je publika bila zadovoljna i previše ne... I previše? Hvala ti, znaš te, ja mislim da je baš onako kako treba. Posle toliko godina priča je nekako legla normalno, zato što se sve kod nas odvijalo hronološki i kako bih rekao, sve svoje zašto imalo svoje zato. Tako da, verujem i sve ovo što je večeras je bio prepun trg, ja vidim i levo krilo i desno krilo i dole, sa scene se najbolje videlo koliko je sveta bilo, cela pešačka zona je bila zaista krcata. Drago mi je da smo sve ove godine u stvari radili za ovo što se zove pun trg i neka vernost prava naše publike koja je u najširem sloju po godinama. To možeš da primetiš od recimo 7 do 77, do 87 ako ih ima, po onim ljudima koji kapiraju ovo što mi radimo. Tako da je to zaista, meni je prepuno srce da smo evo već 16. 17. sezonu za redom u Požarevcu i da ovakav primimo. Prelep. Pa mislim, volio bih da potrebno još 5 godina ovako, zaista posle 25 godina rada i dalje postoje veliko interesovanje, a zaista ovako je svuda. Mi smo prošli ove godine, mislim, ovog leta, pričamo samo o letu, jedno deseta gradova, što u Bosni i Crnoj Gori, bilo svuda ovako puno i lepo raspoloženje, to znači samo jedan stimulans da teremo tako i dalje, jer zaista nije lako posle 25 godina biti interesantan i dalje publici, jednostavno, i što je najbitnije, nama se publika podmlađuje, ima sve više crnogorskih večeras, a tako je zaista svuda, sve više mladih ljudi, znači da jednostavno onda smo demistifikovali celu tu priču konačno, da je ovo muzika za starije doba, za stare generacije, mislim, ipak da je, znači neko onda će trajati ovo, jer smo već prebacili sledeću generaciju. Znači, dobili smo nove, znači, bukvalo nije, znači, ostalo na novi generaciji preko 30-40 godina, da se već imamo dosta mladih od 20 godina, znači, to je naša nova publika. Ej, sveki više, sveki više, sve vas je više. Oh,
održao se na Bini u centru grada Požarevca, gde će za nekoliko minuta nastupati grupa Neverne bebe. Požarevcu, niste odavno imali ovde nastupe, kakav je osjećaj ponovo biti ovde? Pa za nas fantastičan, mislim da Požarevac, grad koji voli Neverne bebe i voli našu muziku, imali smo ovde divan koncert pre jedno 7-8 godina, isto u okviru ljubičevskih igara i to je bilo 7-8.000 ljudi i fantastična atmosfera, mislim, jer imamo aktualan album, imamo neki divan trenutak karijere i neku ličnu emociju i zadovoljstvo koje nas vodi sve ove godine. Da eto, mislim, putujemo i sviramo i nekako nam je lepo, uživamo u svemu ovome. Napravili smo, mislim, nešto što je stvarno ozbiljan album, a to se, eto, mislim, ispostavilo preko 10.000 smo prodali poslednji album Praštam, što je tiraž koji je neverovatan za kompletan region, ne samo za Srbiju. I svi su na koncerti puni i lično se nadam da će u Požarevcu čas biti jedan divan koncert i da eto nastavljamo tu neku tradiciju druženja Nevernih beba i Požarevljena. A koji vam je to album po redu, ako možete da nam date naziv? Šesti album po redu, 18 godina karijere, znači šesti studijski album. Album se zove Praštam i već smo napravili tri singla sa aktualnog albuma, to je Uzmi boje, Kuća za spas i poslednji ovaj duet sa Vanom, Za tvoje oči. Tako da eto, mislim, sve to funkcioniše, Kuća za spas već ima negde milijon i nešto pregleda na YouTube-u i kompletan album je posle pauze od 5 godina vrlo ozbiljan i dosta smo radili na njemu i reakcija ljudi je fantastična, to je u stvari ono što je najlepše i to posle sve se manifestuje na koncertima i na Bini. Ogromno neko interesovanje vlada za nastupe Nevernih beba u poslednje vreme i mi, eto kažem, uživamo. Pre svega nam je zadovoljstvo što radimo. Lepo nam je i to publika vidi i to će večeras da se čuje. A kažete mi, kako vi doživljavate ove ljubičaske konjičke igre? Pa što ja znam, mislim, to je jedna od najozbiljnijih manifestacija u Srbiji. I vidim i po posvećenosti i po organizaciji i po programu da stvarno neko ozbiljno radi na tome. I to je jedan već brend koji postoji godinama i kao takav brend sigurno ima svoju ciljnu grupu i mislim da je ozbiljno ušao na turističku mapu Srbije, jer ljubičevske igre uvek je taj neki prvi vikend septembra, poslednji vikend avgusta, dolazi puno gostiju, nadam se, iz kompletnog regiona i ima šta da se vidi, a ovi programi koji se rade propratno su dobri za grad, zato što grad živi, mislim, tih 7-8 dana, koliko se sve to događa, puno ljudi u gradu i mislim da svaki grad treba da ima tu takvu neku vrstu manifestacije. A kažete mi, da li imate nešto u planu, nešto šta ćete dalje da radite, neke nastupe, nove albume? Pa imamo u principu zakazan koncert u Beogradskoj areni i kompletnu turneju koja se dalje nastavlja. Sve to u nekom planu sledećeg godinu dana, obići ćemo sve najveće gradove u zemlji i u regionu. U septembru snimamo spot za pesmu Praštam i nastavlja se kompletna ta neka naša ideja koju, eto, živimo već godinama, to je da snimamo dobre pesme, da putujemo i da sviramo.
proteklih dva meseca svakog petka ste u diskoteci Park mogli da posetite žurke koje su bile i više nego odlične. Ovog petka će se pak održati poslednja jer će se tada održati zatvaranje letnje sezone. Održat će se pena party sa puno specijalnih iznenađenja. Ovo je poslednja prilika da uživate u čarima diskoteke Park pa sve do sledećeg leta. Žurka počinje od 10 sati, a ulaze 49 dinara. U subotu 8. septembra na Hipodromu će se na otvorenom održati Turbox Srbija Dance Tuning Party. Za kvalitetnu klubsku muziku pobrinuće se Aćim, Tol, Volter i Soman i svima dobro poznata podrška Rival DJs. Karte za ovaj događaj nisu na prodaju, već se dobijaju u skupljen Turbox u kafićima i klubovima. Karte su neophodne da se uđe na ovu žurku. Će se takođe u diskoteci Madonna održati koncert Tropico Benda, a ulaz će koštati 300 dinara. 2002. godine Aleksandar Cvetković i Marko Nedeljković odlučuju da započnu muzičku karijeru. Tropico snima svoj prvi singl pod nazivom Daj mi daj i stiče svoja prva studijska iskustva. Ohrabreni svojim proizvodom, bend počinje ozbiljno da razmišlja o albumu prvenstva. Početkom 2006. u bend dolazi ritam sekcija iz Male Varošice u liku i delu Aleksandra Ilića. Album pod nazivom Jedan al vredan izlazi pod otkriljem izdavačke kuće City Records 2008. godine. Kako njene slike palim. Od 2007. do 2009. godine Tropico je pažljivo birao pesme za svoj drugi album. U periodu dve godine ostvaruju čvrstu saradnju sa Draganom Brajovićem Brajom, koji je za Budvanski festival 2007. godine pisao pesmu Ako doživim da te prebolim. Prepoznavši njihov pravac, usmerava energiju i piše im pesme Bojim se, Ti ne znaš, Otisak, kao i tekst za pesmu Zar ti. Željni dokazivanja staju rame uz rame sa najboljima. Odlična video i audio produkcija ih dovodi do mesta o kome su sanjali visoko među zvezde. Bojim se postaje veliki hit i omogućava im da stabilno stanu na noge i polako krenu sa pripremanjem trećeg albuma.
Koračajući kroz masu bendova i solo izvođača, 2011. godine donose odluku da snime spot u kome će glavnu ulogu igrati Vuk Kostić, glumac koji je jedan od najpopularnijih na ovim prostorima. U petak i u subotu u AK klubu Copacabana vas očekuje kao i uvijek nezaboravan probod. U petak 7. septembra vas očekuje večer domaće muzike, a u subotu 8. septembra Ultra Commerce Night. Ovo je bilo sve za ovu emisiju, a mi se vidimo sledeće nedelje na isto mesto u isto vreme. Ćao svima! I just wanna party. Mama, yo paso de todo. Wow. Svake srede samo za vas na kanalu televizije 012. Vidimo se! To je to! Kraj!